Danas vrtimo točak i biramo fudbalere po poziciji koja nam zapadne. Ajde. Evo, napadač. Erling Haaland. Da, va dobro, brate, kad šta, fantasy kapiten. Napad. Lewandowski. Aj sad ja. Golman. Alisson. Pa, jasno. Napustite Englesku, ljudi. Odbrana. Van Dijk. Da, brate. Napustite Englesku. Ajde. Drugi. Golman. Tiba Courtois. Vezni. Ja ću se sad iznervira. Kažem De Bruyne. Vezni. Jude Bellingham. Hey Jude. Odbrana. Marquinhos. Napad. Aleksandar Mitrović. Evo ga Mitar. Pa neka je svima nazdravlje Mitar. Kad god imam šansu uzem Mitra, uzet ću Mitra. Koji? Meni je četvrti. Da. Napad. Mbappe. Već ga. Četvrti. Vezni. Ja ću da uzmem u Sijalu. Napad. A ja ću uzem Harry Kane-a. Daj mi golmana, molim te, brate, ne mogu da igram. Odbrana. A dobro, možda staviš nekog visokog na gol. Taman. Neka bude. Neki futbolerčić. Neki futbaler iz te scene. Neka bude Mihajlo Banjac. Neka bude iz Boše. Antonić. Neka bude iz Boše. Bukvalno uzmi ovog, brate, Maguire. Ima veliku glavu. Možda ga pogode. Iako ne služi ničem. Robusan je Maguire. Robusan je. Maguire! Nekad su debela djeca branila, sad Harry Maguire. Ajde vidimo šta imam. Odbrana. Uzet ću Gabriela iz Arsenala. Vezni. Momčilo, Momo Salah. Pišite u komentarima šta mislite ko je bolji tim sastavio. Ko će Paniću više golova da da.